U prepodnevnim satima na zatvorenom bazenu, kada je i malo rekreativaca, dva puta nedeljno okupljaju se članovi plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom Pirot. Ovo je jedan od najmlađih klubova u našem gradu. Milica Petrov je u klubu od osnivanja. Milica je, moram da kažem, prvi polaznik ovog kluba. Ovom prilikom htjela bih da zahvalim momcima Stefanu i Milanu koji su se upustili u priču. Verujem da nisu znali u šta se upuštaju, možda su imali neko oskudno iskustvo sa takvom decom, ali snašli su se fantastično. Hvala im. Sećam se prvih časova, bilo je teško i da uđe u vodu i da iz plitkog dela dođe do dubljeg. Njoj mnogo znači jer je operisala kičmu pre 7 godina. Rekli su nam da treba ceo život da radi vežbe. Išli smo na banjici da učimo te vežbe, međutim nije, to treba svaki dan da se radi. Ubrzo posle toga otvoren je klub, mi smo krenule, mislim ona se ispravila, držanje je mnogo bolje, preporučujem svima. Mislim, voda je prava stvar, prava stvar. Plivački klub za osobe sa invaliditetom osnovan je 2017. godine i trenutno ima 6 članova. Sa decom i mladima rade treneri Stefan Veljković i Milan Jovanović. Do sada su otprilike kroz naš klub prošlo oko 15 deteta i mogu da se pohvalim jednim izuzetnim kvalitetnim radom. Većina njih je svoje prve plivačke korake upravo ostvarila u našem klubu. Veoma je značajno što ovaj klub postoji, pre svega zato što osobe sa invaliditetom nemaju mogućnost bavljenja nekim organizovanim sportovima, tako da su svi dobrodošli, da kažemo, u naš klub. Pored osnovne obuke, klub neguje i takmičarsko plivanje. Na takmičenja odlaze 2 takmičara i uspešno su u tome, a potvrda su medalje. Veljković kaže da im ta vrsta potvrde mnogo znači. I te kako znači, svakako to je njima podstrek za dalji rad, napredak, veruju u neke svoje sposobnosti i mogućnosti, do tada i otkriju neke svoje mogućnosti, tako da i te kako znači. Podsećam, ovo je jedini sportski klub u Pirotu namenjen osobama sa invaliditetom i smetnjama u razvoju. Mogućnost da se takmiče u različitim sportskim disciplinama imaju deca koju okuplja sportski klub za decu sa razvojnim smetnjama Mladost, koji radi pod okriljem specijalne olimpijade Srbije.